Poštovani kolege, dobro večer. Upravo je završena prolećna premijera pod Bagdalom, prolećna premijera u sibirskim uslovima. Napredak Partizana 0-1, da čujemo komentare šefova struka. Po običaju, reč prvima gost, gospodine Petriću, izvolite. Dobro večer. Pa evo, nemam šta ja tu mnogo da pametujem. Sad na kraju utakmice u slačionici poklonio sam se igračima Partizana šta su danas i uradili, a to isto i radim igračima Napretka, da odigraju pod ovakvim uslovima, možda to ljudi ne vide sa strane, a stvarno je bio zaleđen teren. I to sam rekao na areni, koliko sam ja izbrojao, 4 gale su pukle danas, ne kažem da to ne bi pukle i u normalnim uslovima, ali momci su s jedne i s druge strane dali maksimum i odradili su svoj posao i na pravi mogući način i zaradili su taj novac za koji oni rade. Mogli da ode u drugu stranu, Napredak je imao neke svoje šanse, mogli su da daju go i u prvom i u drugom poluvremenu. Mi smo imali sreće da damo go preko Dijabateja i da uzmemo 3 boda. Na trenutke možda Partizan izgleda onako kako će igrati u nastavku, ali stvarno ja nemam šta momcima da zamerim. Kažem, veliki naklon. Idemo se spremno za Beograd, pa nastavljamo dalje. Hvala. Da čujemo i šefa Napretkove struke. Gospodine Đorđeviću, izvolite. Pa dobro, sigurno smo svi svedoci da utakmica bila odigrana u izuzetno teškim uslovima. Ja stvarno, kao što i kolega Petrić rekao i njemu se zahvaljujem na tim rečima, ja nemam šta da zamerim apsolutno ni za jedan jedini pedalj borbe i igre na terenu. Mi smo danas bili, čini mi se, ravnopravno konkurenti, da smo uspevali pogotovo u prvom poluvremenu i uz vetar i uz agresiju da čak i potisnemo Partizan. Jednostavno, kvalitet igrača Partizana je takav da su možda tu jednu priliku iskoristili, da je bio jedan šut precizan u samu stativu, da je praktično taj udarac odlučio pobednika. Mi smo sve učinili stvarno u ovim okolnostima da pre svega ostanemo neporaženi i na kraju krajeva i da probamo da pobedimo. Međutim, nismo u tome uspeli, ali mogu da kažem da ovakav odnos prema dresu, ovakva igra, ovakva želja, ambicija je nešto što mora da hrabri. E sad, da će se to ponavljati, ako se ponavlja u kontinuitetu, onda mogu da kažem da mi izrastamo u neku ekipu kako bi ja želeo da vidim. Tako da, otprilike, je to neki zaključak sa ove utakmice. Hvala. Ima li pitanja? Gospodine Petriću, koliko će ova pobeda u ovakvim uslovima značiti? Pa ne, oni imaju samopouzdanje, već mi smo izašli iz tog filma negde od one utakmice protiv Zvezde i to se osjeća po samoj atmosferi i slačionici i na pripremu gde ste vi bili prisutni. Oni samopouzdanje sigurno da imaju. Ono što je nama bitno bilo da u ovoj teškoj utakmici dođemo sa 3 boda u Beograd i da nastavimo dalje. I rekao sam u najavi da nas očekuje teška utakmica. Danas je i potrefilo to da nisu uslovi bili onakvi kakvi bi trebali da budu, tako da mi idemo dalje, ulazimo u neki ritam. I to sam rekao da igrači koji su izgurali danas su izabrani da odigraju ovu utakmicu, što ne znači da će biti u sledećoj utakmici. Ali biste bili nezadovoljni da je ostalo nerešeno u ovakvom kolu? Ma ništa im ne bih rekao. I da smo izgubili i da smo igrali nerešeno i sad kad smo uzeli 3 boda, isto bi se ponašao prema njima. Stvarno, ja u karijeri sam odigrao 3 ovakve utakmice i uvek je bilo povređenih igrača. Danas nije bilo povređenih igrača na sreću, ali kažem, pucale su neke arkade, ima verovatno i ušivanje i u Napretkovoj slučionici i u našoj slučionici. Tako da sve čestitke igračima, kažem, su da. Na stranu katastrofalni uslovi, Partizan se uvek tradicionalno muči u Kruševcu, a pogotovo, kako gospodin Đorđević, generalno polja dosta izgledaju onako. Ja sam rekao i to najavi da Napredak ima sve preduslove da danas dobro odigra i da uzme bodove Partizanu s prostog razloga što imaju ekipu na okupu. Kolega je sam rekao u najavi kola, odnosno najavi utakmice da je imao te okolnosti bolje nego u letnjem delu kad nisu bili igrači na okupu, sad je imao, pojačili su se, ima tu dosta mladih igrača iz reprezentacije koje ja znam i donali su neki kvalitet.
a i samim tim što kolega zna ovaj posao, ova ekipa zna da igra na rezultat. Tako da se to se vidi odmah, kad kažem odmah, videlo se i u onom delu pred kraj jesenjih dela da je napredak lepo izgledao. Verovatno će nastaviti, ja im želim svu sreću da nastave, mada dosta ekipa se pojačao, dosta ekipa na sličnom nivou, tako da će biti zanimljiva borba koliko u vrhu, tako i za sredinu tabele. Znam da ne volite o pojedincima, ali eto, čisto mi je onako zaparalo, Filipović je spasao dva gola danas, čisto da ga pomenem. Ja sam video u prvom i drugom poluvremenu Fiće i odigrao, i pored toga što eto, verovatno će da ide na ušivanje, odigrao je do kraja. Sve pohvali svim igračima i Fići, eto, da ako hoćete da naglasimo njega, naglasit ćemo i njega posebno, ali generalno svim igračima, igračima Napretka, igračima Partizana, stvarno je teren bio težak za igru. Za gospodina Đorđevića, čini se da je izostanak Matića možda vas i koštao bolje rezultate. Imali ste dve šanse velike u prvom i dve u drugom. Pa jeste sad teško zaključiti da li bi neki igrač koji je izostao bio možda bolji u realizaciji u određenoj šansi, ali svakako da, jer on je klasičan napadač. Imali smo nesreću da je, što je kolega Petić rekao, da su dve, tri glave onako dobro pukli, imali smo nesreću da je Šarić onako dobio ozbiljan udarac u nos, da je bilo pitanje da li možda nastave, on je onako izrazio ogromnu želju da igra, da nastavi. Bilo bi možda idealno da sam u tom momentu imao neko rešenje baš na toj poziciji, međutim nismo imali, probali smo da nađemo neka druga rešenja, da i dalje probamo da napadnemo Partizan, ne bili izjednačili, ali na kraju nismo uspeli. Tako da eto, delimično sam odgovorio na pitanje. Ja sam mogu da verujem da bi pravi napadač u tim prilikama iskoristio šansu, ali da budem siguran, sigurno ne mogu. Jeste li pomislili u nekom trenutku da bi mogla da dođe kazna? Kako to fudbal odlično? Pa sigurno da jesam. Iskustvo me uči da, pogotovo protiv jakih ekipa, i desi se da malo manji timovi, odnosno malo slabije ekipe, uspevaju da naprave dominaciju. Međutim, svako opuštanje u toj lepoj igri može da košta. Ja sam sve vreme upozoravao igrače, bez obzira što smo negde lepo igrali, da stalno vode računa o toj igri za lopte, jer je Partizan tu paklen sigurno sa pogotovo distribucijom Natha i brzinom krilnih igrača i Ricardom. Ali eto, jedna situacija takva, nismo je rešili kako valja, možda čak i doza sreće Partizana, da ta lopta, čini mi se, zakači malo kapitena Kerkeza, da i da tamo ode baš u, što mi zovemo, u malu mrežu, da je Petić ostane nemoćan, tako da fudbal zna da bude surov. Nažalost, ove zone često bio surov prema Napretku, ali moram da verujem da će se to promeniti. Ono što bi ja dodao, da je Colorado igrao, vjerovatno bi se dečko vratio odmah sa pozemice u Kolumbiju. Pa da je video ovo, verovatno bi se odvratio. Hvala. Hvala.